Uskoro privodimo kraju postavke aparata u Gornjoj Vilici. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas stavljam fiksnu protezu. Vi da razumete koliko sam ja srećna, em što sam srećna, em što sam uzbuđena, ukoliko ne kapirate, ali dugo sam razmišljala da li da podelim ovo sa vama i pošto sve bitne trenutke u životu delim sa vama, odlučila sam da upravo gledate i da vam pokažem proces svega, to je proces stavljanja fiksne proteze. Naravno vam pokažem kako će to na meni da izgleda. Nalazimo se sada ovde ispred ordinacije Bluden, tako da sada ćemo ući unutra i naravno pokazat ću vam sve. Jedino što sam razumela, to je sve sam gledala otprilike kako se stavlja fiksne proteze, da ću nešto morati ovako da nosim 45 minuta, ali nemam pojma. Uglavnom, ostanite do kraja ovog videa sa mnom, da vidite kako će meni da stoji fiksna proteza. A sada idemo unutra u ordinaciju. Nađa, danas ćemo da postavimo fiksnu protezu u Gornjoj Vilici. Ajmo zagrizi da pogledam. Evo, odlično. Ovo te, Nađa, ništa neće boleti, tako da... Dobro, iskreno, ja očekam da vidim kako će meni da stoji fiksna proteza i ja ću se truditi da vam zabeležim sve što mogu, tako da ostanite do kraja da pogledate sa mnom. Idemo. Ajde, otvori. Bravo. Zagrizi sada, nasmij se. Odlično. Zagrizi. Otvori. Znači, sad ćemo da uklopimo ovaj karter i da pređemo kod doktorke Bojane, pošto smo pripremili sve ove tvoje zubiće. Da pogledam. Odlično. Hoćemo da pređemo tamo i da počnemo sa postavkom aparata. Može? Evo tamo, evo, možeš da ustaneš. Možemo i da oslobodimo ordinaciju, pošto evo je tu i Helena, naš najmlađi pacijent. Ćao, Helena! Vi si poznajete i prošlo puta ste se susrele ovde. Da, i prošlo puta bila Helena. E, dobro. Helena, ti možeš da sedneš tu, a mi prelazimo u drugu ordinaciju, polako. Vidimo se kasno, Helena. Ćao! I ljudi, idem sad da stavim fiksno, sve je spremno, tako da ovde je tako opušteno, ništa nije strašno i ja dočekam. E, pa ću glavu malo na tu stranu i tako drži, ja to uopim ovamo. I ljudi, ovo je, neću ništa, nije strašno, a apsolutno je opušteno i sve je top, tako da jedino što ja znam jeste da jedno čekam da završimo. Ajde. Istrili smo ove zvezdice plave boje, idemo sad na sledeću fazu postavke aparata. Samo da postavimo ovu prvu bravicu, Nađa. To je prvi deo postavke fiksne proteze. Tako će biti na svim ostalim zubima, vidi, zato ništa nije bolno. Evo, pošto verovatno sve tvoje drugare sa YouTube-a zanima koliko traje postavka fiksne proteze, da im kažemo, pošto ti ne možeš sada, to traje nekih 45 minuta otprilike. Evo, ti uživaš, mi radimo, tako da, evo, polako. Kraju postavke aparata u Gornjoj Vilici. Imamo da postavimo još poslednju ovu bravicu, da damo Nađi savete kako da održava oralnu higijenu. Evo, to može i koleginica da... Evo,
Evo ovako, Nađa, slušaj ti mene stvarno dok ti oni postavljaju protezu. Kod fiksne proteze najbitnije su ti dve stvari, a to je higijena tvojih zubića i način ishrane. Jako je bitno da održavaš lepu higijenu interdentalnim četkicama. Napisat ćemo ti mi kasnije kako ćeš ti to da potražiš u apoteci i neko ćemo da ti poklonimo. I kad god si van kuće, a nešto si jela, nisi u mogućnosti da opereš zube, ovu interdentalnu četkicu koristiš tako što prelaziš između svih bravica, ovako i žice između. I obavezno ispereš vodom ako ne možeš da opereš zube. U školi si nešto si užinala, to je jako bitno da uradiš. Kada si kući i u mogućnosti si uvek pereš zube posle svakog jela, napisat ćemo ti postoji četkica za fiksnu protezu i sa njom od sada na dakle pereš zube u godinu. Što se tiče načina ishrane, jako je bitno da jedeš sve u manjim zalogajima, sitno seckano, izbjegavaš žvake, gumene bombone, kokice, čips, to bi trebalo da ne jedeš dok nosiš fiksnu protezu. Sve ostalo možeš da jedeš normalno, samo sitno i seckano u manjim zalogajima i to je to. I evo, sad sam skinala je karter i malo mi je teže iskreno da pričam, ali uglavnom treba da izaberem boju gumice i sad se dvomim među bele i providne, ne znam nekako to mi deluje najlepše. Tako da ti ima raznih boja, ali definitivno ću belu, da. Evo, mislim da je bela odlična, da. Lepo će ti stajati. Imamo čak i providnih ovih, ali... Pa da, ali ipak ću belu. E, pa odlično, evo sad ćemo da postavimo još gumicu i mi time završavamo naše današnje druženje. Vidiš ti kako to fino izgleda. Da, baš je lepo, sviđa mi se. Super, to su te gumičice, ti si sada izabrala belu boju, ali na svakoj sledećoj kontroli mi možemo da menjamo te gumice u nekim drugim bojama. E sad, ovaj vosak služi, znači, ako te neka bravica bude nažuljala, negdje između usne i bravice, odlomiš jedno ovako malo parčence, pod toplom vodom razmekaniš i zalepiš na zub, tu gde te žulja, to jest na bravicu. Tako da ti to služi kao hanzabla za zube, tako ga mi u stomatologiji zovemo. Eto. To je to, nadam se da ti se sviđa i da si zadovoljna. Sviđa mi se, hvala. Uglavnom, meni je sada jako neobično i naravno još nisam navikla sada na protezu, vidjet ćemo, ali dobro, meni je svakako bitno da ispunim ono što sam htjela sa fiksnom i pišite u komentarima naravno kako se vama sviđa. Pa dobro, meni je lepo. Ljuta da upaćiš u video. I drugari, evo sada da sakupim sve utiske. Inače da, pre nego što vam kažem da je sve bilo super, Blue Dent je jedina ordinacija koja ima ovako kao što već vidite, posebnu ordinaciju koja je opremljena za decu i čak ovdje imate da gledate meni i Ariju ili šta god već volite da gledate, dok naravno popravljate zube ili zbog čega ste god već došli. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se sviđa obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Vrkuć Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Vrkuć Nađa. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas, ćao!